Leto je vreme kada mnogi od nas traže načine da se opuste i uživaju u slobodnom vremenu. Upravo jedan od najlepših načina jeste čitanje knjige. Ona može biti savršen saputnik, bez obzira na to da li se nalazite na plaži, u parku ili u udobnosti svog dvorišta. Mi smo pitali Staropazovčane da li oni vole da čitaju i posećuju biblioteke. To je poslednje što si pročitao? Zadužbina od Isaka Asimova, ili predijum za otadžbinu, zapravo nije zadužbina, često se mešam. A jel posećuješ biblioteke? Posećujem. Mislim, sad ne toliko često kao nekada, ali posećujem. Jel bi izdvojio možda još neki naslov koji si pročitao da ti je bilo zanimljivo? Večer, sve od Andrzeja Sapsovskog, ne može da se promaši. Od kad sam u penziji baš ne čitam puno, ali dok sam radila na mojoj bežanijskoj kosi, ja sam zdravstveni radnik, onda sam volela tako, knjige i to. Bila sam mnogo mlađa. Čitamo, lektire. Šta si poslednji put pročitao? Orlovi rano lete. I kako ti se dopalo? Pa dobro, mislim, pročitao sam brzo i nisam baš obraćao pažnju kako čitam. Ali sam samo čitao da pročitam. A jel posećuješ biblioteku? Pa ne toliko često, ali za školu uglavnom, da. A koju si još lektiru pročitao pre Orlova? Možeš da se sjećaš. Moj deka je bio trešo, tako nešto. Jesi išao nekad u biblioteku možda? Pa redko, kad sam bio mali. A šta misliš, je dobro da mladi čitaju i da se i na taj način edukuju? Da, to je dobro. A planiraš možda da počneš? I ne baš. Čitanje knjiga nije samo trend, već i način da obogatimo naše iskustvo. Kroz njih putujemo, razvijamo se i učimo. Svake godine je sve veći broj čitalaca u Staropazovačkoj biblioteci i njenim ograncima, a mi smo posetili ogranak Dimitrije Ruvarac u Starim Banovcima. U našem ogranku ove godine nešto više upisanih članova srednje škole i studenata koji su najviše baš tražili dela ruske klasične književnosti. Konkretno što se tiče same lektire, Meša Selimović nekako zauzeo posebno mesto kod naših srednjoškolaca koji su posle toga želeli da čitaju dalje dela Meše Selimovića, što je mene posebno obradovalo. Ono što bih evo sada izdvojila kao važno, imam priliku javno to i da kažem, to su naši prvaci koji su tek zakoračili u klupe i nekako posle tog završenog prvog razreda sa njihovim učiteljicama dobili spiskove lektira za narednu godinu. I oni su već uveliko to pročitali. Mlađa generacija zaista traži Aleksandra Tešića. Nekako osvrt na te istorijske romane je uvek dobrodošao svima, onako u ovom periodu. Izdvojila bi Aleksandra Dimu, znači dela klasične književnosti, francuske klasične književnosti. Uvek postoji indicija da se vraćamo na dela koja smo pročitali, dela Ive Andrića. Kada je starija populacija u pitanju, oni se uvek osvrću na dela klasične književnosti. Pored savremenih tehnologija, uvek postoji bojazan da će biblioteke biti u zapećku, ali naprotiv. Prema rečima bibliotekara, svake godine se povećava broj članova, ljudi se ipak vraćaju knjizi, a posebno ohrabruju mladi koji shvataju značaj kvalitetnih naslova i pisaca.